Zdravo dragi šahovski prijatelji i dobrodošli u novi video. Nastavljamo da pratimo aktualnosti iz Chennaia sa šahovske olimpijade i na upravo završenom četvrtom kolu dogodila se i jedna minijatura, sve je posledica jednog baš teškog previda, mada se mora reći da je u pitanju bila dobro zamaskirana zamka. Meč Gruzija-Indija 3 i partija između Lele Džavahišvili i Varshini Sahiti. Odlični rejtinzi, pogotovo Lelin 2476 je impresivno za ženski šah. Varshini Sahiti u ovom momentu ima 2312. I mečeve Indije 3 sa velikom pažnjom i ja pratim, jer naravno pored Srbije, za koju, jel tako, logično navijam, moje simpatije i moje pažnje su usmerene i ka indijskoj trećoj selekciji, gde na petoj tabli, odnosno kao prva rezerva, nastupa i moja učenica Višnja. Vidjet ćemo šta će se sve događati, navijamo za Indiju 3, jel tako, međutim, u ovom četvrtom kolu je meč počeo jako loše po Indiju. Već posle par sati igre Gruzija je povela sa 1-0. Da pogledamo ovu kratku i slatku partiju i jako lepu minijaturu. D4 skakač F6, C4 E6, skakač F3, B6 i nakon G3 lovac A6, ovo je poznati motiv. Crna želi na neki način da uhvati belu na krivoj nozi. Ukoliko skakač D2 se igra da bi se branio taj pešak, skakač je odvučen od polja C3. I lovac se vraća na B7. Ako bela odigra B3, je onda nekad lovac B4 šah može biti neugodan i svejedno pretpostavlja se da će lovac ići na B2, što možda mu i nije prirodno mesto. Ipak je izbor Lele ovde bio skakač BD2, lovac B7, lovac G2 i sada je vratno principijalnije bilo D5, međutim, nakon C5 to ostavlja mogućnost beloj da se bori za centar. I zapamtite, kad god je lovac na B7 fijenketiran, a pešak pokrenut na C5, jel tako, uvek je za belu dobro da gurne D5, jer taj lovac će dugo, dugo vremena biti van igre. Ovde D5 nije moguće, zapravo bilo bi moguće da je skakač na C3, i onda bi je recimo ovako nešto usledilo, skakač da je na C3, onda bi taj pešak pao i opet bi tu postao pritisak po D liniji. Međutim, sad pošto je skakač na D2, stvari su malo drugačije i bela može da igra E4. Sad naravno, CD može da vodi u neke postave nekog ježa, malo je čudno to što je skakač na D2, ali sve jedno, bela dobro kontroliše centar, to crna nije htjela da igra, a nije htjela ni da dozvoli D5, što bi je stesnilo, i ona je odlučila da uzme pešaka, što je katastrofalna greška. Ovde se učinilo crnoj da nakon poteza skakač E5, sa taj skakač je vezan i deluje da će pasti, da ona ima kontratrik skakač C3, gde daje tog skakača, ali uzima ovog bitnog lovca. Međutim, taj bitan lovac ne pada. Šta je to što je crna previdjela? Ajde, ja ostavljam vama mogućnost da nađete. Pauzirajte video i probajte da dođete do rješenja. Evo ja ću sada reći. Sjajan potez dama H5. Napadnut je pešak na F7. Dama je 7, dama F6 ne bi promenilo ništa. G6 je bilo igrano i sada dama H3. Dama se sklanjala sa udara i dolazi na H3 da brani lovca, i ispostavit će se da je ovaj skakač tu je tako zabrazdio, da je zaglavljen i da ne može da se vrati nazad. Nakon lovac G2, dama G2, visi i top, visi i skakač, skakač A6, BC3 i evo vidite. Laka pobeda bele. Ja mislim da ne postoji ništa gore u ekipnom šahu nego kada ovako eksperimenti budu surovo kažnjeni. Naravno, čak i najveći fanovi takozvanih, hajde tako da kažem, divljih napada, kada su u pitanju mečevi za ekipu, malo spuste gase, jel tako, sklone nogu sa papučice gasa i igraju malo mirnije. Ovde sve je naravno počelo od toga da crna je odigrala C5, što je dalo mogućnost beloj da odigra E4. Sad se crnoj nije mililo da uzme na D4, mada je to bilo praktično iznuđeno,
a skakače četiri put u debakl i u katastrofu i vidjet ćemo kako će se odvijati dalje stvari i u tom meču i na turniru. Ovako, lak poen za Gruzijke, 1-0 posle, pa ja mislim, nepuna dva sata igre. I pa mislim da je tu bilo sat i po otprilike. I eto, možete vidjeti kako je to medveđa usluga učinjena svojim, jel tako, sa igračicama. Gruzija je šahovska vele sila i ne treba da čudi što obično bude plasirana u prve tri zajedno sa Ukrajinom i Rusijom, jel tako, zemlje bivše Sovjetskog saveza, ali, jel tako, pogotovo Gruzija, prednjače tu, ne toliko velika nacija, ali sa velikom šahovskom tradicijom, kada je u pitanju pogotovo ženski šah. Samo ću dati dva najveća imena, Nonega Prindašvili i Maje Čiburdanidze, da shvatite o kakvoj se tu tradiciji radi. I vidjet ćemo šta će se još izdešavati na samoj olimpijadi. Posle ovog kola još 7 kola ima do kraja, svašta je još moguće. Budite sa nama, družite se sa nama, saznajte aktuelnosti sa nama i napredujte sa nama. Vidimo se nekom novom prilikom. Doviđenja.